upoznao sam curu u razred. Ne možeš. Ja sam sinoć. Bilo ti vrijeme. Pa je, znaš kako je fina. Je žensko u mraku li. To znaš. Ona prava. Da je to, to. I što je bilo? Tako, brate, ona, upoznao se, uzeo sam broj, a na, ma, fascinantno je što, fascinantno. Znaš kaj, ma dao bio sredinu šuše. Nemoj za se. Nisu to upostu. I uzeo broj, tako, ona, čuli smo se, znaš. Utičao po piće, šta vidite, nismo ništa u detalje, ono, znaš. Da, da, da. Sve smo okolo, znaš. Glazbenica. Nemoj za se. Svira, pjeva, sve. Svira, i pjeva u nekom bendu, nemam te pojma. Rekao i ja, ba, da znam pjevim. Rekao mi je kad smo u izbjeglištu bili, ona pjevao ja u dječjem zboru Iskrica se zvao. Ozbiljno. Ti ko krava pjevaš. A to nije problem. A izvučiš se nekako. A? Maja, lako ćeš. Pa ne znam šta. Pa imam i ja problem. Šta ja reću? Pa nova mi se jedna dovezala prije dva mjeseca ja otjelo nekako. Međutim ja sam joj rekao, znaš, za dva mjeseca ćemo mi ići na piće. Ja točno rekao datum, ono naš, kafo, zaboravit će ona, moće džava, traži me, jutro zove. Kaže, da opet će Steven pre dva mjeseca na piće otići. Ja ne znam šta će, pa je rekao, obešće na piće, a moram je otjerat nekako, ne znam šta će. Pa ne znam. Što će je tira? Pa imam dvije bolje kombinacije, bolje, znaš kakve su ženske, nije mi ova našto, nako. Je. A stari, ne, glavno nek se ima na lager. Evo mi je to sve. Isto ima se. Matko. Ima. Pa ima. Gdje su dragička? Dragička. Dolazi mi ova tajna sutra. Ne mogu zaz. Ona luda. Hoćeš preživit. Moram vas ja možda. Hoćeš preživit su. Ti ona je luda dobro. A šta naš kako je luda žena? Osno ho, stari, zato i pita. A ona je pala na tebi. Ma neka je pala. Pala se ja, evo ovdje malo što mi pada. Šta ima kod vas? Ne, ne, ma ništa, evo. Ali pota, šta ti, što bre se zove, baš je li... Kako? Zaljubio se se. Ko? Jo. Ti je zaljubio, u koga? Josip, glazbenica. Šta je, ne, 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 upoznao cu, je. Ola. Ti upoznao cu. Jo. Jo. Šta li si je ti smandrljio i rekao ti je za vas? Ne, sam što. Mate, kad tu moram te pitat, nešto pitat vas. Trebam jedan savjet za žene. Odmah ti ozbiljno. Baš će ti ovo da sam. Reci mi, kako najlakše otjerati curu od sebe? Što će otjerati? Ne, duga priča, ne mogu s njom obećao se piće, ne da mi se, imam dvije bolje, hoćeš da je otjeram. A lud, vidiš da je lud. Onaj, šta ja, ne znam, prni dva, tri puta, oši ići sad na piće, a prni još dva, tri puta. Kako šta ako ne mogu? A najdi se, ne, rasala se, spiri nešto, najdi se. A ja, ve. Ili da se usmrdim, dobro odem na trčanje, e, to ti si niča, obučem se samo i smrdim. To bi to dobro. Pa ne su znojnike isto, ono, znaš. Sve, sve, sve. Moram smrditi. Ništa to, samo je malo ona. A kaj ideš sa njom? A sutra, nakon. A sutra i ja idem. Ja idem i ja sutra. Ajde, neću vas dvojice bližat sutra, eto. Šta nešto? Je nas krenula, buraz. Neka ja. Ja što je stari moj, ali. Rekao sam da dobro pjevaš. Pa jesam fina pjeva. Hoćeš me otjevat nešto? A ne, nemoj da ti pjevam. Pa zašto? Pa volim ti ja Ninu Badr, znaš, a ne volim to svaki dan. Dobro, ajde, ajde otpivaj nešto. Od nje? E? Ma nemoj. Ajde pa malo. Pa nemoj da te općajem te pjevam. Ajde, ajde. I još sljedeći daj slanče! Kako je bolano ponašanje jutros, kako se nakon ne ode sam? Što budiš me u sabah zovu 11. Obećao sam pićat prije dva mjeseca. E, prije dva mjeseca, ti s toga sićaš, ti si luda. Pa naravno da se sjećam toga. Zato što ti me sviđaš. Šta ti je? Ćao, mileni. Ćao. Svilani. Kako si? Ljubi me, ljubi me, ljubi me. Steva. Nema ništa kod tebe. O, kada si došla? Evo, nema pola sata i vidi će odmah dođem kod pa tebe. Pa normalno ti će. Aj, aj, šta se radi da to nije bilo? Pa ništa, išao si urov na pivu i sa Grgovom i njima, eto. A ja? Ne, što? Pa ne bi ja vaš čekao po tom tvom izgledu. Šta mi fali? Pa nešto si mi se stanio, da se nisi možda trošio. S kim se trošio? Možda se si urov trošio jedin. E, mene to ne zanima, govori mi... Pa nisam nis kim. Govori mi odmah ko je šta je. Pa nisam čovječe, Bože, nisam nis, šta ti je? Govori. Pa nisam, nisam. Govori! Al pali ti još tisuću jedna bolja za mene, jer tebe kao ti zaboravim na
Zagreb! Šta ti me sviđaš? Šta ti? Ma grana, idio danas, aj smrdim, brate, nisi se prao 15 dana, nikako se ne perim. Pa dobro, osjetim, ja to malo... A za tebi sviđa? Sviđa. Možeš me poslušati? Šta? Aj napravo ovako. A zašto? Aj onda ćeš i ti meni sviđa, ajde. Evo. Trica! Ma do pićenja. Ćao. Ko? Ko? Dobro, hajde nema galanu. Ja, kakav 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 kakav. Hajde, desu, hajde, moj, uho, malo što popiti, jel? Oć. Evo, nasup. Ali super, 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 super. Ja ti kaj živio? Ajde živio. Što je? Jebola. Pa jesi Lokandra, vidi. Daj meni, bar malo. Ej, dok sam ja ovdje, ti ne piješ ništa, nego sve radiš kako ja kažem. Pa mogu li jednu bar? Ne možeš. Pa što? Ne možeš, možeš sam cigara zapali ako hoćeš. Pa ne, ne pušim. Ali ti ne pušiš, dobro, aha, znači... Ne mogu ništa, eto šta znači, ništa ne mogu. Pa pusti me bar nešto da radim. Ne možeš. Pa što... Moraš samo meni nešto raditi. Je, prokleto je! Sve što je od tebe i sjeći najslađe. Kama, neću! Ona! Jako. Najjače. Jako najjačije. Je! Je, ona ne mojem neko ulazi. Naprijed! Dobar dan. Dobar dan. E ti je roba, jel? Roba stigla. Aj, sidi buraz. Hoć, naravno, samo da vrata zatvorim. Dobro ste? Dobro smo. Treba vam potpisati. Ja ću potpisati. Ne mreš ti, ja sam gazdao ovdje. Sve dobro. Evo ga, izvolite, to možete sve dobro. Hvala. Inače, kako ste? Super smo, kako ste mi bili? Gazda, kako sve stavaš? Dobro je, gazda, evo ima mi nešto, aj ti sad. Nemamo mi ništa, samo izvolite. Inače. Super smo. Da se upoznamo, Slaven, drago mi je. Tanja. Tanja. Nisam Tanji, ali... Možda ti Tanja. Tanja. Sve čitaš. E, bura, aj se, maj tam. E, njega ne su štaj. On priča. Ovo se mene već malo lili. Molim? A da, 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 meni i vama. Živjeli. Živjeli. I? Nego onaj... Inače, čim se bavite oko to? A fali ti, a ti ti ću jedna pola za mene! Šta ti? Ništa, ništa. Ovo tako su ti mi u dječjem horu pjeli. Ja, pas ti. Dok nas dvoje pričamo da naš... Stani baš ti, došao sa mnom ili sa njim? S kim došao pričaš? Šta hoćeš ti? Došao sam kod tebe, a pričat sa njim. A ja sam ti u izbjeglištu tu pjevao. A kad smo djeca bili. Ja što udara, a što je... Čak, meni govoriš, Vavro je došao prvi od mame tamo. Ajde. Ja, teška čovjeka, šta je ovo? Ja ne znam kako se ja sam imori. Ja njega znam 6,5 dana. Ja njega da znam, godinu dana, toliko mi je... 6,5 dana. Davi korolka, korolka, ovako uda. Pa ja, a znam li ste ja radim s njim 3 godine. 3 godine već radim. I nije šiše ni radim. I to su... Aha, mene su... To su... Mene se pitaš... Tebe se, ja mi izlazim, ajmo! Mene se pitaš!